Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati ovaj neodređeni integral trigonometrijskom smenom. Ovaj zadatak u suštini nije toliko bitan koliko je bitna preča koju ću objasniti na koji način možete da vidite neki integral kojom ćete smenom da ga radite. Ako se setimo, trigonometrije pravouglog trougla Ako možemo nešto što vidimo u integralu da predstavimo pomoću toga, onda ćemo najverovatnije u jednom trenutku uzimati trigonometrijsku smenu. Drugim rečima, ajmo da nacitamo jedan pravougli trougao i da se podsjetimo kako ide trigonometrija pravouglog trougla. Recimo neka je ovde prav ugao, neka je ovde neki ugao alfa, ovde ugao beta. Zamislite da mi ovde imamo ovu hipotenuzu. Kako može da se dobije hipotenuza ako su poznate katete? Hipotenuza može da se dobije tako što nađemo zbir kvadrata te dve katete i izvadimo koren. I zamislite sada ovo što ovde imamo koren iz 16 plus x na kvadrat, da je vrednost ove naše hipotenuze, pošto ovo 16 možemo napišemo kao 4 na kvadrat i plus x na kvadrat. I pretpostavimo da je jedna kateta recimo ova, sve jedno 4, a da je ova kateta x. Kako bi izgledala trigonometrija pravoglog trougla nad ovim uglom alfa? Čemu bi bio jednak sinus tog ugla alfa? Sinus ugla alfa bi bio jednak naspravnoj kateti prema hipotenuzi. Dakle, bio bi jednak x kroz hipotenuze ovo 4 na kvadrat plus x na kvadrat ili možemo napišemo kao ajde 16 plus x na kvadrat. Čemu bi bio jednak kosinus alfa? Kosinus alfa bi bio jednak naleg lojkateti kroz hipotenuza. Hipotenuza je 16 plus x na kvadrat. A čemu bi bio jednak tangens alfa? Tangens alfa bi bio jednak sinus kroz kosinus ili ako hoćemo naspravna prema nalegloj kateti, da kažemo x četvrtina. E sad, gledajući ovaj integral i gledajući ove vrednosti trigonometrijskih funkcija, naš je cilj da nekako ovo koren iz 16 plus x na kvad predstavimo pomoću ovih trigonometrijskih funkcija. Mi imamo ovde kod sinusa i kod kosinusa da se to javlja, ali lakše možemo da izrazimo preko kosinusa, Dakle, odavde će koren iz 16 plus x na kvadrat biti jednako 4 kroz kosinus alfa. Zatim ovde imamo i x. Jel možemo nekako x da izrazimo preko ovih trigonometrijskih funkcija? Možemo preko ove, preko tangensa. Znači, odavde će x biti jednako 4 puta tangens alfa takođe je potrebno da nađemo i dx. drugim rečima diferencirat ćemo ovo, dakle dx će biti jednako 4 puta izvod od tangens alfa je 1 kroz kosinus na kvadrat alfa. I sad imamo sve podatke, možemo da uvedemo smenu. Dakle, umesto ovog dx pisat ćemo, ovde sam zaboravio d alfa, pisat ćemo 4 kroz kosinus na kvadrat alfa d alfa, Dole ćemo umesto ovog x imati 4 tangens alfa puta umesto ovog korena iz 16 plus x na kvadrat ćemo imati 4 kroz kosinus alfa. To je sada dalje jednako integralu od... 4 kroz kosinus na kvadrata alfa, ja mogu ovo odjednom da krenem da radim, ali trudit ću se da radim što više postupno kako bismo mogli da pratimo svi ovaj zadatak, da nas ne bi zbunjevalo ovde, ovo četvorko i četvorko mogu da pomnožim, ili mogu napišem jednu pored druge, ajde sve jedno. I prepišem tangens alfa, a dole će nam biti kosinus alfa, d alfa to je sada dalje jednako, ovdje imam dvojni razlomak i onda mogu da se skraću i jedan spoljašnji i unutrašnji ako ima nešto da se skrati, znači ovde možemo skratimo četvorku i četvorku, ostaće jedinice i možemo skratimo kosinus alfa i ovaj kvadrat. Znači imat ćemo da je to integral od 1 kroz kosinus alfa, ovde imamo 4 tangens alfa d alfa ovde ostalo naravno kroz 1. Možemo i da izmnožimo ovako spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim i dobit ćemo da je to 1 kroz 4 tangens alfa puta kosinus alfa d alfa. Ovu četvorku možemo da izvučemo ispred integrala, imat ćemo da je to jedna četvrtina integral od d alfa dole ćemo imati tangens alfa. Tangens alfa je po formuli sinus alfa kroz kosinus alfa i imamo puta kosinus alfa. Pa možemo čak i to kosinus alfa i kosinus alfa da skratimo i dobit ćemo da je to jedna četvrtina integral od d alfa kroz sinus alfa. E sad imamo jednu od formula koja nam kazuje da ako hoćemo da nađemo takav jedan integral od 1 kroz sinus x dx, da se on traži po formuli da je to jednako ln od 1 kroz sin x minus kotangens od x i plus konstanta c. Znači mi ćemo da rešimo ta integral pomoću te formule, samo što nećemo stavljamo x, nego ćemo stavljati alfa. Dakle, to će biti jedna četvrtina ln od 1 kroz sin alfa, minus kotangens od alfa i plus neka konstanta c. To je dalje jednako, a je sad je potrebno da vratimo smenu. Kako umesto ovog sinusa da prebacimo da budu x-ovi? Mi imamo da je sinus alfa x kroz koren iz 16 plus x na kvadrat. A čemu će biti jednako 1 kroz sinus alfa? Znači ovo sinus alfa je isto kao sinus alfa kroz 1. Šta bi se desilo ako izrotiramo formulu? Pa imali bismo da je 1 kroz sinus alfa jednako, izrotiramo kvadrat ovaj razlomak, znači bit će koren iz 16 plus x na kvadrat kroz x. Znači to će dalje biti jednako jednoj četvrtini ln od koren iz 16 plus x na kvadrat kroz x i minus, a šta je kotangens alfa? Kotangens alfa je 1 kroz tangens. Znači kotangens alfa je isto što je 1 kroz tangens, alfa, a šta se dešava kad tangensu obrnemo, odnosno ovu x četvrtina kad obrnemo, dobijemo 4 kroz x znači umjesto ovo kotangens alfa, pisat ćemo 4 kroz x i plus konstanta c, recimo možemo da uzmemo, na primjer da to sve napišemo pod istu razlomačku crtu, pošto imamo x dole u imenjucima gore ćemo imati 16 plus x na kvadrat, minus 4 i plus neka konstanta c. I time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.